I pozdravljeni, danas pričamo o velikom padu. I kao što vidite, Bitcoin je nastavio da pada i sad su pitanja zašto, pobogu zašto? Ali pričao sam mu pre par klipova da verujem da može da padne na 8. To se desilo kada su svi pričali nema šanse, brate, da padne na 8. Pao je na 8. Kada smo dotekli 8, imali smo otprilike još neki mali pad do 7,5 i onda je skočio ponovo na 9. Čim nismo mogli da se zadržimo na 9, logično je bilo da opet idemo niže jer nema dovoljno kupaca da digne cenu, tako da smo pali niže i sad nastavljamo da padamo niže. Gde je dno? Ne znam, ali ako smo na 6, postoji šansa dođemo i na 4, mada mislim da će otprilike to neko dno biti oko 5. Iako je teško odrediti dno jer ne znate da li će izaći neka vest koja će ponovo preplašiti ljude da prodaju. Naravno sada nije vreme za prodaju, sad je vreme za kupovinu. Sad ima tu više problema oko pada cene. Prvo, skočili smo nenormalno mnogo, nenormalno brzo. I logično je bilo da će da padne sve. Ljudi su se nadali da će, na primjer, taj pad da bude 30%, ali je jednostavno jako teško da padnemo samo 30% sa vrha. Ovo je neki očekivani pad. Recimo da i dođemo do nekih 5000, da to po meni uopšte nije neki veliki problem. Dakle, niste izgubili pare sve dok ne prodate, znači to je jednostavno pravilo. Kada prodate, tad ste izgubili pare. Dok ste u tome, još niste ništa izgubili. Dakle, koji su otprilike faktori ovog pada? Prvo, otišli smo na vrh i sa vrha mora da se padne. Druga stvar, bili smo dosta u, da kažem, nekom balonu. O čemu se radi tu? Dakle, svi su kupili Bitcoin ko može da kupi Bitcoin, onda se u jednom trenutku očekivalo da Wall Street uđe u priču i onda je ta priča da će Wall Street da uđe s ogromnim parama još više napumpalo cenu i u jednom trenutku jednostavno više niko nije hteo da kupi Bitcoin jer praktično svi su već kupili i cena je krenula da pada. Problem je što je većina ljudi ušla u Bitcoin samo iz razloga da bi zaradili pare i samo iz razloga jer su mislili da će Bitcoin ide samo na gore. I čim se promeni bilo šta, bilo koji trend i krene da pada, dakle nastaje panika kod tih ljudi da će izgubiti novac i logično oni se prodaju i to se sve prodaje. Sam ljudski mentalitet je takav da ti je jako teško da kupiš nešto što pada, iako je, dakle sad Bitcoin da kažem na popustu, jako je teško kupiti nešto što pada. Dakle, mislim da će kupci ući tek kada krene oporavak i zato imamo ovoliko dug i spor pad i to je problem. I to je, da kažem, neka negativna razlika u odnosu na prethodne periode gde čujete da ljudi pričaju pa dobro, tako je bilo i prošle godine, tako je bilo i pretprošle i tako dalje. Jeste, tako je bilo, ali nismo imali ovoliki skok. Možda procentualno je sličan skok, ali realno kad nešto skoči sa 200 na $1000 i sa 1000 na 20.000, ipak iako su možda procenti isti, količina novca nije ista. Tako da je ovaj pad dosta spori, što nije dobro. Zašto nije dobro? Zato što se stavlja sve veći resistance na cenu kada bi trebalo da idemo na gore. Ako pogledate market depth, recimo na Poloniex-u, vidite da već ima ogromnih ordera do 10.000, gde nam je sad jako teško da se vratimo na 10.000, iako smo pre praktično 3-4 dana bili na nekih 10.000, sada je jako teško vratiti se na tih 10.000. Tako da je što duže traje pad, to je veći problem i zato ovo mislim da nije isti pad kao što su bili prethodnih godina. Mislim da ovo može malo duže da traje, ali da opet to nije i dalje veliki problem. Sa druge strane imali ste retardirane mainstream medije koji su uvek retardirani jer takvi su. Vrlo su površni, retko imate dobre članke ili bilo šta u mainstream medijima. Znači imate bukvalno, kad je Ripple bio skoro $3, oni su napravili guide kako kupiti Ripple na vrhu. A kad je pao na 70 centi, oni su napravili guide kako prodati Ripple. Znači, bukvalno obrnuta strategija. Kupi visoko, prodaj nisko, izgubi pare. Znači, nemaju logiku. Znači, mainstream mediji ne treba da vam budu nikakav izvor informacija. Drugo, imali smo ponovo zabranu u Kini. Mislim, ban u Kini se dešava već 150. put. Kina nema veliki voljum, Kina više nije faktor.
Dakle, Kina je faktor čisto da se izbaci vez da se spusti ili podigne cena. Znači, Kina više uopšte nije toliko bitan faktor kao što je bila pre. Koreja jeste veliki faktor i zato je pala cena dosta. Znači, vi ste u Koreji imali Bitcoin za 25.000, dok je vamo bio 17-18.000. To je problem i Koreja je uvela svoje regulative i uskoro će sve to krenuti, tako da to ništa me posebno ne plaši. Amerikanci trenutno imaju neke sastanke kako odraditi regulativu. Mislim, po onome što sam ja čitao, da će sastanak generalno biti pozitivan i da je to dobra stvar. Amerika je najbitnija kako god okrenete, znači Amerika je uvek najbitnija, tamo su pare, tamo su mediji, sve u Americi. Ako Amerika napravi problem, onda imamo pravi problem. Jednostavno, bilo je dosta tih nekih negativnih vesti što se tiče Bitcoina, ali sve su to vesti vezane za cenu. Znači, ako vam je Bitcoin jednako njegova cena, ako vam je samo o Bitcoinu bitna njegova cena, da, onda ste u velikom minusu. I ako samo to gledate, da, to imate veliki problem. Ali ako gledate sve ukupno Bitcoin, računajući i cenu, dosta dobrih stvari se dešavalo, Segwit je sve prihvaćeniji od voleta i tako dalje, generalno ekosistema, Lightning mreža polako kreće da radi, što je ono glavno rešenje za Bitcoin, mempool je mali, transakcije su ponovo jeftine, tako da mnogo od velikih problema je rešeno ili već ubrzano se rešava, tako da tehnički Bitcoin je sada mnogo bolji nego što je bio u decembru, a tad je bio 20.000. Tako da, sa tehničke strane bolji smo, sa cenovne strane lošiji smo, ali opet to zavisi od vas da li ste tu ušli kao sad je 5, prodaću na 10, ili ste ušli ovo je Bitcoin dobra tehnologija, mogu možda da zaradim i na tradu i na svemu, tako da zavisi kako ste ušli. Ako ste ušli kupi prodaj, onda ste možda u problemu, niste u problemu u suštini sve dok ne prodate, ako ste kupili za 20.000, onda mislim stvarno treba će dosta vremena da se vratimo na te neke nivoje, ali generalno mislim da nije sve tako crno kao što se piše, cena jeste pala, kada ona BRS2 i one glupe sajtove, pa čitam komentare, haha, ako vam je i one gluposti, mislim, to je taj mentalitet naš da komšiji crkne krava je stvarno retardiran. Zašto bi želeo nekom loše? Nije mi jasno kad taj neko ne šteti tebi, znači samo iz ljubomore i tako dalje, nemojte to da radite, znači odeš na komentar, na vest, niti imaš veze s Bitcoina, pošto kao ne zanimate i onda odeš i nekom kao bla bla bla, ništa ne valja i tako dalje, tako da ako ti je crkni i ostale gluposti. Pustite to, kada padne cena, koncentrišite se na tehnologiju, altovi su dosta pali, što jeste problem, a problematično je to što su pali u odnosu na Bitcoin, određeni deo pa su dodatno pali na dolar. Odnosno, sam Bitcoin je pao, tako da je njihova automatski vrednost manja, pa plus su pali u odnosu na Bitcoin, ono su još manji, tako da su neki coini pali po 3-4 puta, ja znam da sam koliko sam u minusu, tako da nije baš lepo, ali šta da radimo, tako se dešava u kripto svetu i uvek kada uđete morate biti spremni na ovakve promene i jednostavno prihvatite to. Nije lepo, nije zabavno, ali tako je kako je. Sa druge strane, ako ste u tome i sada se već brinete, tresete i sve ostalo, onda odmah znate da ste uložili više nego što je trebalo. Dakle, uvek uložite novac koji ste spremni da izgubite, nikad više od toga. I čim počne da se cimate, bit ćete svesni praktično da ste dali više nego što bi trebalo i onda jednostavno u ovom trenutku vam ne ostaje ništa nego da čekate. Ja ništa ne bih prodavao i dalje ništa nisam prodao, tako da stojimo kako jesmo, pa ćemo vidjeti što će biti. Te udari, pišite u komentarima vaše iskustva, koliko ste u minusu. Ja sam u minusu sigurno od 2-3 hiljade, tako da nije malo, ali šta da se radi, tako da pišite u komentarima i hvala što ste gledali i vidimo se u sledećem klipu.